Odaberi sa kime ćeš da se družiš. I, L, O, N, S. Išli smo u Afriku da sadimo papriku. Znate onu žutu, finu ali ljutu. Znate onu žutu, finu ali ljutu. Ako već možeš da biraš, odluči se za zdrav i lep život. Izbegavaj stvari upakovane u plastična i metalna pakovanja, to jest ambalažu. Dobar dan. Ja sam slovo A. Ha, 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 ha. Au. Ja sam tvoje prvo slovo. Ja sam prvo slovo u azbuci. Časna slovna reč. Znam sasvim pouzdano da je prvo, najprvo što je svet od tebe čuo bilo jedno dugačko. Ti se toga ne sećaš, ali pitaj mamu, ona se sigurno seća. Dakle, šta sve lepo može da ti se dogodi ako dobro naučiš slovo A, to jest mene? Možeš da jedeš ananas. Au, što je ukusan. Možeš da se igraš ovim aviončićem. Pa on može i da leti. Možeš da kažeš mami, Kupi mi akvarijum i tačka. možeš da se voziš automobilom.